Pozdravljam vas najpre u ime kompanije Victoria Grupa koja je sa celom ovom ekipom u stvari se priključila priči jedne ovakve velike humane akcije kao što je bitka za naše bebe, bitka za našu buduću Srbiju, bitka za naše buduće možda članove kompanije Victoria Grupa. Mi smo jednostavno smatrali i zaista nam je drago što smo se priključili akcije B92 da je ovo prava priča koju kompanija Victoria Grupa može da ponese i da nijedan poslovni uspeh zaista ne može da bude toliko snažan i toliko važan koliko je bitka pomoći za ovakve naše male heroje. Ovom prilikom želim da pozovem sve one svesne, sve one hrabre, sve one odgovorne u ovoj našoj zemlji Srbiji da zaista koliko god to mogu pomognu da ovakve priče, priče za heroje, priče za budućnost Srbije mogu biti realizovane. Ne bih više oduzimala vaše vreme, jer zajedno sa nama su isto jako važni članovi tima koji su doprineli da se ovo sve završi, a to je pre svega gospodin dr. Georgios Konstantinidis, direktor dečije bolnice, kako mi to u Novom Sadu zovemo, ili Instituta za decu i za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, koji nam je omogućio da uz informacije koliko uopšte dece u Vojvodini se rodi prevremeno, kakva je situacija i kakva je njihova priča po pitanju inkubatora pomogao da dođemo do ovog broja 5 i da se ovi inkubatori i već nalaze na odelenju i da imamo jednog dečaka koji je već u njemu i kome će, sigurna sam, ta priča omogućiti da bude naš heroj u budućnosti.